ovakvih česama koje su obeležje grada koje i te kako zaslužuju pažnju nije bilo naravno lako. Morali smo najprije da uradimo projekat, imali smo projektnu dokumentaciju, saglasnost Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša, znači jedna procedura je morala da se prođe pre nego što smo sve uradili. Ja se nadam da ova česma sad stvarno dobija izgled kakav zaslužuje i da će trajati još mnogo, mnogo godina. Ali naravno, svi mi zajedno moramo sve to reći. Koliko je uloženo? Ovo česma, u obnovu česma je uloženo nekako 1.700.000 dinara, znači kompletna obnova ove česme je koštala. U ovom slučaju, kažem, cifre sad može se tumačiti kako hoće, mnogo, malo, ali ovo su radovi gde se ne rade kilometri i metri, kubici, ne znam šta. Znači, jedan posao gde se iziskuje strpljenje i pre svega dobro strpljenje. Ima i savremene detalje, vidimo sa strane, imamo i bar kodove koje možemo da skeniramo i da pročitamo nešto o samom objektu, odnosno o samoj česmi. A prvi put smo uradili kod ove česme upravo to, znači želeli smo da, eto, Piroće čini mi se sam svetište i dolaze, mnogi turiste ovde koji dolaze, mnogi će se pitati odakle ova česma, iz koje godine, pa jednostavno sada će imati mnogo više podataka. Hteo bih još da kažem da ćemo nastaviti sa obnovom 10 česama koje imamo u Pirotu, pre svega Papova česma u centru grada, i da će i te česme dobiti otprilike mogućnost da se o tim česmama informiše kada su nabavljene, istorijat. Znači jednostavno, evo, to je nešto novo, ali nadam se da će biti interesantno, pogotovo mlađim generacijama koje koriste ovakve neke pogodnosti.